Dobar dan, poštovani gledalci. Zahvaljujući našem gostoljubivom i legendarnom youtuberu Draganu, danas razgovaramo sa Nešom, ljudinom i čovjekom sa hiljadu nadimaka, koji je kroz život tutnjao kao brzi voz, ali ne onaj bajagin, nego onaj stvarni život. Čovjek vedrog duha i nesalomivog optimizma i višestrukih talenata svoje prve korake je napravio na periferiji Beograda, u to vreme zabačene zvezdare, na kaldemisanim ulicama ispod Cvetkove pijace. Dobar dan, Nešo. Dobar dan, Nikola. Da počnemo, što kažu, od početka. Kaži mi, kako si se ti obreo dalekoj Floridi, u blizini Majamija, daleke 90. neke godine? 99. tačno nekoliko dana pred kraj bombardovanja, da budemo precizni. Pripreme su trajale dugo, nekoliko godina. A definitivnu odluku sam doneo kada se pojavio juniorski ITF turnir u Budimpešti. U to vreme Mađarska je bila jedina otvorena zemlja u vreme bombardovanja gde se moglo otputovati sa specijalnom dozvolom. Dakle, turnir je bio zakazan, ja sam se prijavio, nije bilo jednostavno izaći, dobio sam potvrde iz ministarstva, saveza, turnir me je prihvatio, ne mene nego moju ćerku Martu, kao učesnika i mi smo izvedeli karte za autobus i prošli do Budimpešte. Tamo smo brže bolje po planu izgubili, izduvali, razduvali meč i već to večer rezervisali karte iz Budimpešte za Boston. Zašto Boston? Ja sam, zaboravio sam to da kažem, nisam još imao vremena da ispričam, dve godine za redom dolazio u Miami sa Martom na turnire juniorske Orange Bowl, Eddie Hare, prvi put sa Partizanom, grupno, drugi put sam sam napravio svoju grupicu i tamo sam upoznao ljude, napravio kontakte, održavao ih i pripremao sam tu moju selidbu, čekao sam pravi trenutak. Pravi trenutak se pojavio u nevreme. Znači, par dana pred kraj bombardovanja mi smo izašli iz zemlje specijalnom dozvolom za turnir sa planom da produžimo dalje. Izvadili smo karte za Boston, međutim nije to tako lako bilo. Na carini su nas sačekali FBI agenti, proverili su vize, bacili pogled i izmerili da možemo da uđemo u Ameriku. Otešli smo pravo za Boston, ostavili smo polovicu naše familije, ženu i sin, žena i sin su ostali sa planom da i oni dođu za par nedelja, kad se mi skućimo i sredimo, jer su i oni imali vize koje sam ja, kao što rekao, pripremio dva dana pre toga, kada smo grupno dolazili na turnire, pa iz nehata, iz loše koordinacije, administracije u ambasadi, prevideli su da je cela familija dobila u grupi od 20-ak pasoša, da je bila i cela jedna familija, što nam je išlo na ruku, tako da smo mi imali u džepu vize. Elem, sačekali smo posle 2-3 nedelje da oni dođu, ali sam naš ulazak u Ameriku bio je trnovit. Stigli smo u Boston, stvari nam nisu stigle, pozvao sam sa aerodroma Eda, čoveka sa kojim sam se upoznao, koji me je pozvao, čije sam pozivno pismo imao. On se nije javio, jer nije ni znao kad ćemo da dođemo. Nisam ni ja znao, niko nije znao kad ćemo doći. Takva je priroda bila našeg puta. I nemajući šta izbora, ja sam taksisti rekao da nas vozi na adresu, pa da vidimo, možda ćemo naći našeg stanodavca
kod kuće. Ušli smo u neku šumetinu, mračinu, gde nije davalo nikakvih znakova da iko živ. Došli smo ispred kuće, niti je bilo kola, niti svetla. Taksista je rekao, eto, stigli smo na tu adresu, ja gledam, nema nikoga, da izađem tamo, nema smisla, pogledam levo, desno, vidim tamo negdje u daljini, kao u bajci Ivice i Marica, vidim svetlo neko, kažem, taksisti koga smo prozvali usput, kad smo mu rekli da vozi Miško, rekao, vozi Miško prema onom svetlu tamo, pa ćemo da vidimo što se dešava. Tamo nađemo na čoveka koji je igrom slučaja sišao do garaže nešto da pogleda i izađemo mi pažljivo iz kola, prvo Marta, pa ja. Da kažem samo da taksimetar nije prestao da radi, kucao i dalje. I ja kažem čoveku, domaćina pozdravim, evo mi došli iz Srbije, tamo bombe, ovo ono, znate vi kako je već, pratite vesti. Došli smo kod Eda, njega nema, šta ćemo sad? Nisam rekao, ali se postavlja pitanje. On pogleda ona moja pisma, vidi da su verodostojna, pretpostavi da mi nemamo gde sada, osim da čekamo Eda da se pojavi, i on onako preko ramena vikne ženi, ženo, spremaj dva kreveta i večeru imamo simpatične goste iz Srbije. Kad smo to čuli, ja se okrenem kod taksiste i kažem, alo Miško, zašto nisi ugasio taksimetra, bilo je 50, sad od jedan put 54 dolara. I on tu počne da se preganja sa mnom, račun je 55,5 dolara već. Kaže mi Marta, tata, to je stajka, plati to, završavaj to, ajde, idemo dalje, šta ćemo da radimo, tako i bi. Uđemo mi kod Eda i prosto mi je bilo žao posle par minuta kad smo reda radi proverili da li je došao. Ed se vratio iz pozorišta sa ženom, a naša predstava tek je tad započela. Lepa priča, a verovatno je bila puno stresa. Sada ovako zvuči simpatično, ali verovatno je bilo puno stresa kada se sve to odvijalo. Kako da ne, kako da ne. To jutro kad sam se probudio, osjećaj je bio, ne znam gde sam, znam da se dogodilo nešto strašno, nešto mnogo značajno, ali ne može do svesti još da dopre gde sam, u čijoj sam kući, ko je pored mene, trebalo mi je možda ceo minut da bacim pogled na Martu, da vidim dete se trza i ona u snu, ali sve je bilo u redu. Kod Eda 7 dana smo bili njegovi gosti, igrali smo tenis u klubu, Marta je sparingovala po dogovoru sa gazdinom ćerkom, ja sam španovao rekete da pokrijem troškove, igrao dublove sa njima i posle toga po dogovoru rekoh na početku, pripremio sam da dolazim u Fort Lauderdale iznad Majamija na severu, da nas primi domaćin koji nam je bio domaćin i kad smo bili sa Partizanom i kad smo dve godine uzastopce kod njega obitavali. Sletim u Fort Lauderdale i još jedno iznenađenje, čekao me Laza Laki u crveno-belom dresu i sad meni kao Partizanu su velikom. Crveno-beli dres, prvi put u životu je tako mio i tako drag bio. Neko te sačeka, pa bio on i Delija. Zagrlim Deliju i odvede me na Marinu Bay, Fort Lauderdale, kod gazde Klinta, koji nas je oborički prihvatio. On nam je takođe slao mailove za vreme bombardovanja i rekao, sve što treba, tu sam. Ako hoćeš, pošalji decu, ako ne možete vi. Međutim, posle par nedelja, došla je i Jasna sa Filipom. Zanimljivo je to reći da iako imaš vizu, nisi siguran da ćeš preći, posebno ako je cela familija. Ona je prošla carinu, ali su je odveli u prostoriju specijalnu i napravili par pitanja, napravili intervju s njom, pitali između ostalog, imate li vi nekog u Americi? Sad, kad si na carini, kad si sa agentima i tamo, ne sme da se laže.
mogu da te vrate ekspresno. Jasna je videla da nešto on viri po kompjuteru, po ekranu i videla je naše imena tamo. Verovatno, ne znam da li bi iz straha i slagala da nema nikoga, ali je rekla da, tu su mi suprug i ćerka, idemo da ih posjetimo, pa se vraćamo mi posle u školu. To što je rekla, to je nedokazivo, da će se vratiti ili ne. Uglavnom, položila je ispit, prošla je i mi smo se kompletirali, a od tog trenutka sve je lakše bilo. Posebno što je Klint u tom svom naselju čiji je on bio gazda, imao i golf terene i ponudio Jasni i Filipu odmah da skupljaju loptice, da prodaju žetone, da održavaju golf teren, a ja sam imao na raspolaganju teniske terene i kako se snađem. Igrao sam smartom, rekreativci, teniseri, svi koji su dolazili, videli su šta se dešava na našem terenu, pa mi je bilo lakše da im priđem i da ponudim svoje usluge. Dosta jeftinije nego uobičajene, da bi počeo da privređujem, što se kaže. Tako je i bilo. Kako je život tekao dalje na Majamiju? Koliko ste u tom Fort Lauderdale, koliko ste dugo tu ostali, kako si se snašao? Pa Klint mi je dao otprilike 3-4 meseca, ostali smo 4 meseca, imali smo besplatno spavanje, to je bilo divno, za ostatak novca i za ishranu i za sve ostale tekuće troškove, mi smo počeli da zarađujemo odmah i odmah smo ušli u proces dobijanja radnih dozvola, papira, apliciranja za green karte i to. Mogu da kažem da nam je sestra Lazina, Lakijeva sestra Duška, pomogla neviđeno puno, zato što ona je se bavila time da popunjava formulare i daje prijave za ostanak, za legalan ostanak, videvši da mi nemamo taj novac. To je nešto 10.000 tad bilo dolara, da mi nemamo taj novac. Ja sam im bio spreman i da se navodno da se vratimo, ako ne možemo da platimo, da budemo legalni. I njih dvoje su se dogovorili da smo mi porodica koju treba pomoći i uradila je to besplatno, tako da smo joj neizmjerno zahvalni za to. Uspjelo je, odmah smo dobili papire, nekakve radne dozvole, dok kasnije, ne znam koliko je prošlo, par godina, šest godina je prošlo dok smo dobili baš green kartu sa kojom smo mogli da putujemo. 6 godina, znači, smo bili zabetonirani tu u Americi, da ne može da se ide van, ali nije nam to puno smetalo, imali smo cilj, imali smo nešto čemu smo težili i čekali smo da vreme, bili smo u procesu, čekali smo da vreme prođe. Usput smo uživali blagodati Floride, sunca ima kao nigde, tako temperature su posebno leti jako visoke, vlaga je nešto što je neprijatno, ali zime su divne, blagotvorne. Tako da videli smo čudo neviđeno, raj na ovoj kugli zemaljskoj, što se tiče plaža, što se tiče prirode, zelenila, bilo je uživanje. Samo jedan deo koji nikako nismo mogli da nadoknadimo, to je ta nostalgija koja nas je vukla, tresla. Naši roditelji su ostali u Beogradu, u Srbiji, prijatelji, uspomene, i onda nije lako tako preseći, promeniti život, posebno nama starima. Ja sam tad imao 44 godine, mislim. Deca su se brzo uklopila, malo škola, malo sport, zanimljivo je im bilo, ali ja sam od te sve muke, prelazimo na temu knjiga, ali do knjiga sam došao pismima. Najpre sam slao pisma da bi dobio pisma svima redom, rodbini, prijateljima,
i trudio sam se da moja pisma budu što bogatija i lepša, da bi dobio takva nazad, i onda sam par pisama napisao tako dobro da se to dopalo, ispalo je kao da su to neke pričice male, i došao sam na ideju da ih postavim na ove naše srpske sajtove, da ih ponudim na konkurse. Prošao sam dobro i onda se apetiti rastu, počeo sam da pišem prozu po neku pesmu, ali što se dešava, u jednom trenutku sam zadobio povredu kuka, morao sam na operaciju i onda sam bio pored terena sa Martom, nisam mogao da igram i sve ono što sam skupio do tada, savete, iskustva, znanja, počeo sam da pretažem, želeo sam da pretočim u jednu knjigu saveta, mi kažemo tips, to su kratki sažeti saveti kako pomoći takmičaru neposredno pre meča, za vreme meča, na treningu kad ima problem. I kao Vuk Karadžić skupljao sam po akademijama gde sam radio, samostalno što sam radio, odvojio sam uho, što bi se reklo, kada pričaju igrači između sebe, šta im je teško, kako su našli izlaz iz nekih situacija, i sve sam to sažeo i napravio jednu zbirku. Stao sam na broju 303, ali da nisam imao više, i dođe mu kao svaki dan po jedna godišnja, ako dodamo tu i vreme odmora. Sreća me je pratila od početka, pa je moja komšinica, ispostavilo se da je Wimbledonska pobednica Anđela Buxton u dublu, 56. godine kad sam ja rođen, bila tu sa nama, upoznali smo se i ja sam njoj pokazao šta sam imao i knjigu koju sam ja već u Beogradu uz pomoć sestre moje Mire objavio. Ona je to pročitala, bila je knjiga na engleskom, jer i tu mi je pomogao jedan bivši igrač Partizana, Goran Janković iz Banja Luke, koji je živeo tu blizu, on je preko puta u Tampi, s druge strane obale, preveo je kako je znao i umeo, ali je Anđela rekla da to mora da se uredi književno, da to liči na knjigu, i da li se ja slažem da ona učestvuje u tome. Nisam imao ništa protiv, čak šta više, ali me malo razočarala kada je na knjizi stavila njeno ime ispred mog, sa objašnjenjem da je ona poznatija, jeste, i da će zato da se knjiga prodaje bolje. Progutao sam to, ja sam morao i pustio sam knjiga. Kako naslov knjige? Naslov knjige je 303 saveta za vaš uspešan takmičarski tenis, pun naziv knjige. Imao sam jednu ideju da to bude 303 srpskih tajni. I pričali smo o tome, ali izdavač se nije složio i tu je napravio veliku grešku. Tad kad sam to predložio, Novak je bio četvrti na listi i nismo toliko bili jaki kao godinu dana, par godina posle toga, kada su i Ana i Jelena napravile veliki skok do prvog mesta i Novak ispao to što je ispao, najbolji teniser svih vremena. Tako da je to promašaj, mislim da bi knjiga i još, zbog naslova, još uspešnija bila nego što je sad. Ali dobro. Ja sam imao sreće da sam, ti si u stvari napisao 6 knjiga. 6 je samo što nije izašlo. 5 sam pročitao, 6 si mi poslao kao sinopsis. I mogu ti reći da sam ih čitao u dahu. Kad si, kažeš da si otkrio talent za pisanje prilikom slanja tih pisama svojim prijateljima i rodbini nazad u Srbiji, to te verovatno postaklo da pišeš i dalje, je tako? Da, to mi je lečilo tu moju nostalgiju. Osjećam se bolje posle neke pesme, posle neke priče. Trudio sam se takođe da ih otrgnem od zaborava sve te dogodoštine, i
iz boksa, iz suđenja, i sa teniskih terena, i sa ulice, iz detinjstva, more događaja koja po meni ne bi trebalo tako lako da odu u zaborav i imaju neke svoje vrednosti, tako ocenju kritičari za sad. Samo da napomenemo da si ti bivši bokser bokserskog kluba Partizan, da si bio bokserski sudija i internacionalni bokserski sudija i da si se bavio tenisom, da si bio direktor teniske škole Partizan. Odakle ti svi talenti? Pa, da ti kažem, tako čovjek se rodi, ali ima i nešto što pokrene. Nikad, verovatno nikad ne bi pisao da nisam došao ovde, da me nije muka naterala. Što se tiče talenta za sport, uvek mi je sve išlo, posebno sa loptom. A ovaj, za pisanje, najverovatnije, nikad se ne bi uhvatio u koštac sa pisanjem knjiga i pesama, niti bi bilo potrebe da sam ostao u Srbiji, nego eto ta žudnja i nostalgija za rodnom grudom, što se kaže, me je lečila kroz pričice, kroz knjige, da bi se osjećao bolje. Znači, zimarski dani su tekli, ti si radio tenis, držao časove, sve to dok jednog dana nije kuk zaboleo. Šta se desilo? Da, eto, i to je bila ovaj udarna kapisa da napišem knjigu. Ne bi imao vremena da sam onim tempom nastavio sa Martom da putujem i da radim časove i to, ko bi sad mislio da piše knjigu. Međutim, kad nisam mogao da radim, onda sam morao nešto da radim, pa makar i da piše, to bi prva knjiga. I ona je, iako je priručnik i stručna, i ona je pisana u proznom duhu i popularno je pisana, tako da nije dosadna uopšte, a korisna je. Pa ne bi bila da je nisu prihvatili Englezi, a posle njih i Holanđani su je preveli na nemački. I tako da, mislim, nemamo vremena da pričamo o početcima mojim na zidu i kasnom početku, kad sam već imao 20 i kusur godina, udaranjem na zid i igranjem sa mojim drugarom Stikijem preko kanapa koji vežemo u školskom dvorištu, a umesto mrežice vežemo politiku, borbu i ove sve novine, žurnal, da nam izigrava neku prepreku. To su bili početci i ponosan sam na te početke s obzirom sa kojih pozicija sada gledamo na tenis. Par puta su neki moji izjave, artikli, savjeti izlazili u teniskim časopisima Floride i uz ovu knjigu dovoljna potvrda da sam ušao u materiju. Kako je tekao snalaženje života u Americi? Pa eto, znači, prvo je bilo najbitnije da se dobiju terenne dozvole i onda svi mi kad dođemo ovde, osim što potrčimo na okean da se okupamo i da osetimo te blagodeti, vikendom u običaju ovde se ide u crkvu. Jedan deo ljudi odlazi u crkvu, jer ima tu naviku i posećuje liturgije, veruje, religiozni su. Druga polovina ili veći deo odlazi da se vidi sa našim ljudima, da pričamo našim jezikom, da nastavimo sa našim običajima, da ne zaboravimo na našu hranu, tako, pored ove brze američke hrane, da ostanemo verni sarmama i pečenju. Međutim, dobra stvar tog druženja je što se u crkvi za bifeom ili za stolom čuje se koji je naš automehaničar dobar, gde može da se nađe neka naša doktorka
koja može da te razume i da te sasluša. I mnogo korisnih informacija smo i mi i svi koji dolaze u crku crpeli upravo iz svih druženja i poznanstava. Inače je socijalni život jedino što nije toliko kao kod nas u Srbiji. Znači nema ono, pijemo kafu i dođem ti na vrata nenajavljen i to se radi od petka do ponedjeljka, o ljudi koji su zaposleni u firmama. I ja koji sam radio, kad god je lepo vreme, znači radio sam i putovo i subotom i nedeljom, kad god imam kome da dam čas, davao sam čas. Tako da socijalnog života, druženja i to je ono što nam je toliko nedostajalo, zato to je bio razlog više da odvojim uvek subotu ili nedelju pre podne da se ode u crku i da se opustimo s našim ljudima. Koliko ima naših ljudi u mestu gde ti živiš ili to je bliži? Pa, da kažem samo za ovu južnu Floridu, ima i gore na severu po Orlandu, Jacksonville, ali od West Palma pa prema Majamiju, dole ima prijavljenih u crkvi 6-7 hiljada, možda još toliko neprijavljenih, ljudi dolaze na crno, ljudi se muče, mladi sve više dolaze, prvi poslovi su im oni, pošto je Florida turistička zemlja, prvi poslovi su im konobarisanje, kamion, sad sve više dolaze stručnjaci za softvere, za kompjutere, raznih zanimanja. Imamo sve više mladih dolaze i ostaju. Jednom kad se dođe, onda se Florida teško ostavlja. Nije kao gore na severu. Ti si u Kaliforniji, ti isto osjećaš blagodeti tog vremena, ali kad vidimo na vestima one smetove i sneg po Chicagu i Njujorku, volimo da ga vidimo samo na televizoru. Kaži mi ovako, imao si zdravstvenih problema, prvo sa kukom, pa posle toga korona, pa srce. Kako se to odrazilo na tvoj sport, pošto znam da obožavaš sport? Da ti kažem za koronu, pošto je korona opšte prisutna ovde kao i u celom svetu, i mi smo imali restrikcije surove prošle godine dok se nije napravila vakcina i dok se nije ušlo u sistem da se svi vakcinišu. Imali smo veliki problem, mi smo se sa unučićima, imam četvora unučića, Viktora 8, Helenu 6, Andreju 5 i Vilijama 3 godine i uživamo sa njima. Mi smo se viđali preko telefona ili u najboljem slučaju dođemo kolima na parking pa oni tu nešto protrče, to je bila tuga. Sledeće godine kad su popustile mere posle smanjenog broja zaraženih i vakcine, sve dolazi na svoje mesto, međutim korona kao što vidiš mutira i od onih 2-3 hiljade za Floridu, što je bilo kao dobra cifra, mi smo u jednom trenutku došli do 13-14 hiljada, pa se vratili na 2-3 hiljade. Sada ima 150 hiljada zaraženih ovim sojem. A i dalje smo otvoreni, i to možda ne znam koliko još državica u Americi kao mi, iz razloga dva. Prvo što nam je republikanac guverner, a oni imaju takav stav, a drugo što je Florida ipak sve se odvija manje više na otvoren. Znači, te bašte, restorani, sve je to pod vedrim nebom i manja je mogućnost, navodno, za zarazu, mada klubovi po Majamiju rade uveče i otvoreni i zatvoreni, poštuju se mere, a kad se ne poštuju mere, reći ću ti, recimo, pošto sam na čest gost tih parkova gde se igra košarka i odbojka i tako dalje, bilo je obaveštenje da može da se koristi košarkaški teren, ali svako da šutira i da koristi svoju loptu i da svako za sebe da igra. I
Jednom se desilo da su se domaći momci oglušili o tu naredbu i igrali su na dva koša uz puno kontakta, kako već ta igra zahteva, i na opomenu security-a, dežurne dame koja je tu vodila računa, da ne mogu tako da se bave. Oni su se oglušili, nasmejali se, nastavili da igraju. I šta se dešava? Sutradan su došli na teren da nastave sa igrom. Nije bilo mrežica, nije bilo obruča, ali nije bilo ni table. Sve su poskidali. Tako da poruka je poslata. I još jedan primer. Lekar, jedan koji je radio na koroni, izmučen, ceo dan radio, svratio do plaže, kad je bila zatvorena, da se bučine, da se osveži. I kada je izašao, čekala su ga dva šerifa, dva policajca, pomogli mu da uđe sa lisicama u kola i odveli ga u poznatom pravcu. Tako da, zakon je skoro da je jednak, skoro možemo da kažemo jednak skoro za sve. Rigorozni su sa tim merama, ne baš kao u Australiji, videli smo snimke kad se jure po ulicama i kad se hapse, ali dosta su rigorozni za neposlušne. Što se tiče ovog drugog pitanja, ja od kad sam prestao da aktivno igram tenis, onako da uživam, da trčem i da serviram i tako dalje, ja sam se uhvatio da radim ono što mogu da uzmem loptu košarkašku i da šutiram. Trojke, duge dvojke, slobodna bacanja i tako godinama, da ne kažem 10 godina od kad sam baš prestao da dajem jake časove dobrim igračima. Po neki put mi ispadne neki čas, ali to je ono više izbacivanje lopti, po neki vole. I pošto sam igrao basket još kao momak 20-ta godine i tako, onako baš žestoke baskete na Miljakovcu smo igrali i nismo bili loši, dobri smo bili, nije mi bilo to strano, ja sam se izvežbao dobro i sad na jedno takmičenje pre 2 godine, na zadnje takmičenje pre ovogodišnjeg, prijavim se za turnir u šutiranju brzih trojki u organizaciji Srbi za Srbe, humanitarna akcija, odem tamo, dođu dobri basketaši, bivši koleđ igrači, mladi momci, jasno mi kaže, ti si zalutao, šta ćeš ovde, poješćete, nemaš šanse. Na kraju takmičenja ja podignem pehar kao pobednik, je li tako? I na njihovo iznenađenje, ja nisam bio baš previše iznenađen, znao sam moje cifre i moje mogućnosti, to sam i čuvao kao iznenađenje i to je prošlo tako. Ove godine sam bio još spremni da ponovim uspeh, 3 dana pre takmičenje osetim vrtoglavicu, smanjen puls, odem u emergency, na hitnu, oni kažu sedi, ja sednem, onda kažu lezi, ja legnem, oni kažu sad ćemo ti stavimo pacemaker, a ja se mislim dobro, danas je četvrtak, sutra mi stave to, petak, imam subotu da se odmorim, u nedelju ću biti dobar, kažem na glas ispred Filipa i zabrinutog sina i žene, oni me gledaju, vide je udarilo to malo i u glavu, nije to samo srce, kad ja pišem tako, normalno, bio sam privezan na one aparate, posle toga iluzorno je bilo, pratio sam, dao sam zadnja uputstva sinu da ide da me zameni, on inače na prvom takmičenju nije prošao prvo kolo, dao je 2 koša možda. Ode na takmičenje Filip, ja pratim preko telefona, preko njegovih drugara, razvoj događaja i desi se od velike želje i njegove i moje, šta se u kosmosu desio, ja nemam pojma, pobedi Filip na takmičenju na kome je učestvovao između ostalih i Marko Jarić i mnogo dobrih igrača. Znači, razbije. Ode sa peharom, mislim, nismo mogli da verujemo. Jeste on dobar, talentovan i to, ali mnogo boljih igrača je bilo tamo. Ode, kući ulazi, gledaju unučići, Viktor pada na kolena, slavi kao ono fudbaleri kad slave, a Andreja kaže, to je Dekin pehar, prepoznala je, on je moj pehar.
Kaže, ne, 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 to je Novi Pekar i tako. Ovaj, pričam to, posumnjam da ima, da ima, postoji ono, ovaj, kada mnogo želiš nešto, da se uroti i kosmos, da, ti, da se, ovaj, ceo sve mi uroti. Bernard Shaw, mislim da je rekao to, ja bih to ponovio, znači nešto se desi, da se to desi. Isto je to bila i ta moja želja da, da dođemo ovdje i da ostanemo. Toliko se stvari pogodilo iz vezi, otvorilo, da samo velika želja može da objasni da, se, da te prati sreća. Toliko. Čini mi se da si mi rekao prilikom jednog razgovora između nas dvojice da ti je Buconi predvideo to sve preko astrologije. Jeste, Dušan Savić, bivši trener i igrač, legenda Partizana, počeo da se bavi, postao je mega zvezda tamo jedno vreme dok se baš aktivno bavio astrologijom. Ja sam pobavio razgovor i to, i onda mi je ovaj, on pogledao u te moje zvezde i to sve, kako će me pratiti, i rekao mi je, ima sve da ti ide kad budeš otišao tamo. I ja rekao, što to volim, kad mi sve ide. Išlo to i sa dozvolama i sa kako su me primili i kako sam. A da ti ilustrujem koliko, do koje to mere ide, ja u starim kolima Ford Thunderbird idemo nešto, komšiju vozim iz marine, jednog debeljka sa papagajima, da nešto on obavi i meni na raskrsnici pukne nešto, ugasi se auto i mi onako inercijom ulazimo na parking, i stajemo na parkingu, ja čitam tamo da smo stali ispred prodavnice auto delova, a komšija tad saznajem da je auto mehaničar. I stvar rešimo za 15 minuta. I ja pogledam u nebo, znači to je to, nema šta se brinem, samo vozi Miško, sreća će da te prati, nemoj da se sekiraš. Znači veliki je strah, samo velika želja, ljubav i napor da se usudiš i da, ovaj, da te prate i da uspeš u tome. Moram da ti kažem još jednu stvar. Drugi put kad smo bili zajedno bez Partizana i kad smo bili na Floridi i dan pre nego što ćemo se vratiti, pričam ja sa Martom, uveče, sutra treba putujemo nazad, to je 98. godina, pita mene Marta, kaže, tata, možemo mi ovdje da živim? Ja kažem, a što sine? Ne, nisam rekao što sine, to kažu naše Srbi za čerke. Što čerko, pitam je ja. Kaže, pa ja bi volela da mi sve bude lepo. To meni je bilo onako laganica, da se nasmejem. Međutim, vratim se na tu rečenicu, sad se vratim, pošto nostalgija za Beogradom, idem svake godine preko leta u Beograd, mjesec, dva, kako kad. Kako god, koja godina prolazi, nemam ja više tu nostalgiju, da li sam me sa knjigama izlečio ili ove 20, skoro 3 godine što sam u Americi, pa sam se navikao na ovdje. Međutim, jedna nova nostalgija mi se javlja, 2-3 nedelje mi je dovoljno u Beogradu, već počinjem da osjećam nostalgiju za, ovaj, za Floridom, za okeanom, za ovim zelenilom, i pitam sebe šta se to desilo sa mnom, da sam se promenio. Pa ništa, ono Martinu, ja hoću da mi bude sve lepo. A sad pitanje, a da li se osjećaš kao Srbi na privremenom radu u Americi ili se osjećaš kao Amerikanac srpskog porekla? Ja se uvek osjećam Srbim, evo su nam ovde sve ikone, slavu slavim, deca mi pričaju srpski i uvek sam insistirao da se ovde priča srpski u kući, a to što oni moraju u školi i napolju. A kad god su hteli nešto da provuku, da ne kažem potpunu istinu, okrenu oni na engleski u kući da pričaju. Rekao, čekaj, stani, polako ti to meni objasni, reč po reč, ali na srpskom. Nemoj ti meni na engleski. Tako da u kući se... cena toga, moj engleski je uvek ostao na nivou broken English, ali tako... dovoljno mi je da se sporazumem, dovoljno mi je da
da popričam, mogu čak i neki vic da ispričam. Osjeti se odmah da nisam po naglasku, da nisam odavde, to mi ne smeta. Ali to je cena toga. Ali nagrada za takvo ponašanje je stigla u vidu unučići moji mali pričaju srpski. Još Helena kaska malo, zato što nije, bila je jedan put samo u Srbiji, ima želju veliko, razume skoro sve, malo priča, ali Viktor, 8 godina, priča, piše srpski, engleski, ćirilicu, latinicu, sve. I kad smo ga pitali šta hoće da ti kupimo za Božić i to, kaže istoriju Srba. Možda veruješ to? 8 godina. Neverovatno. Toliko smo ljubav preneli na unuke. Kako im se sviđa kad su bili u Srbiji? Su oduševljeni? Oduševljeni su. Pa, oduševljeni su. Oni ne vide ono što mi vidimo, gužve u saobraćaju ili ne znam, priljavštini to. Njima je važno što se čim se izađe iz naše zgrade, ulima ulaziš u park. Oni ne vide otpadke i to ih ne zanima. Samo vide park, vide decu, vide igru, vide loptu, vide onu opuštenost. Ovde toga nema. Ovde dete mora da bude na oku samo. To je druga strana medalje. Znači, ta sigurnost mora uvek security da bude u naselju gde živiš, kad voziš, ne smeš da skreneš sa puta da ideš negde nekim ulicama za koje ne znaš, koje su geto crnački, da se diluje droga i to, a toga ima svuda okolo. Znači, samo ovim glavnim žadama. Znamo da je Miami u tamo 60. i 70. godina bio centar za drogu koja je dolazila iz Južne Amerike i glavna stanica, prva stanica i jedina stanica je bio Miami, gde se droga dovozila i avionima i motornim čamcima i brodovima i svime i odatle se širila po celoj Americi. Kako danas stvari stoje? Ili ima još uvek tih te droge, ili ima još uvek tih gengova i šta ja znam? Što se tiče toga, nisam u tom biznisu, znaš, i ne znam iz prve ruke, ali garantovano čujemo, dok pratimo vesti ovde u 10 i onda kad vidimo crna hronika, pucanja ima stalno po tim njihovim kvartovima, nažalost mnogo puta ili nevini policajac strada ili prekomerna sila policije pa i nekog nevinog zakače ubiju, dešava se sve i svašta i ja sam doživeo neke strahove, kažem ti, kad sam tako u prvo vreme vozim, treba da skrenem negde, pa malo sporije vozim, gledam da ću da skrenem, pogledam u retrovizor, vidim dva crnca u nekoj olupini, jedan mi pokazuje, ne znam da li mi pokazuje da se nisam obrijao ili nešto mi preko vrata i ja dodam gas i nađem odmah ulicu, bilo koju, samo da sam što dalje od njega. A jedno mi se desilo ovde usred bela dana, nedelja popodne, mi na nekoj plazi ispred, na parkingu, pusto je bilo, skočiše mi za vrat dva klinca od 16 godina, valjda lančić, i to, nisam znao o čemu se radio, sam mislio, pada nešto sa krova, dok je moja žena skočila da nešto da me zaštiti, vidim njih dvojicu, kako su, nisu mi otrgli to, ostavili su nokte i crvenilo, oni su pali od mene, tu stali, ja stanem onaj moj istočni ruski gard, oni stanu anglosaksonski, malo spuštene ruke, i ja vidim njih, nas samo dvoja njih više, koliko ih bilo, tako sam ih prebrojao, ne znam ja, u strahu su velike oči, i brži su od nas i mlađi, i ja se proderem, neki, ne znam koji samoglasnik je bio, E ili A, U, O, uglavnom, kao da sam na stadionu, kao kad istrče igrači u crno-belim dresovima, znaš, ono, i onda pustiš sebi na volju da isprazni se. Kad sam tako urliknuo, da kažem, samo se prašina videla, mi su zdimili i rešen problem, ne mora da se tabam sa
sa decom. Znači, sve se sretno završilo. Eto, iskustvo, još jedno iskustvo da se ušareni i da te uozbilji. I da te uozbilji. Šta bi mogu da preporučiš verovatno mlađim ljudima u Srbiji? Da li da krenu trbuhom za kruhom, da li da ostanu u Srbiji, da pokušaju nešto drugo da se snađu? To je teško pitanje. Sad, ko ima smelost i kuraži da se usudi, ko veruje u sebe i ko ima neki skill, kažemo, ko ima neku veštinu, bio on da je dobar automehaničar ili da je dobar majstor ili da svira klarinet ili da je dobar teniski trener, ko je siguran u svoje znanje, on, za njega posla ima i za njega nema zime ovde. Posebno na Floridi nema zime. Ali vidim, mnogi su ljudi tamo zadovoljni i time što će prepustiti mozak na Otavu i biti samo poslušni, ući u partiju na vlasti i njima je dovoljno to i tako će im proći dobro njima, tako će im proći život. Ja sam moju decu savjetovao, drugog ne mogu da savjetujem, da žive od svog talenta i od svog rada, da to je jedino ispravno, a ovo ostalo bez integriteta ne bi savjetovao nikome. Da li znaš u Majamiju i toj okolini koje uglavnom zanimanje naši ljudi prvo potraže kada dođu tamo? Da, najviše posla ima, rekao sam ti, za konobare, posebno sad sve više i više. Kamioni su zanimljivi za Ameriku, ali za Floridu ne toliko, pošto nije ta industrija. Svi vole da dođu, da imaju turu do ovde, da dovezu, ali neko ne voli prazan da se vraća sa kamionom, tako da Florida nije nešto za kamione. Mnogi su došli, mladi posebno, pošto je oko nas voda, okean, bazena, svaka zgrada ima, kao spasioci. Budućnost su kompjuteri, softveri. Uglavnom, svaka veština u kojoj si dobar, ti si dobrodošao ovde, a za papire, kako se ko snaći? Većina ulazi u kombinacije da se žene udaju za papire, pa onda teško mogu i da izađu iz toga. Za papire nije lako, mora se i odvojiti za dobre advokate da oni to provuku kroz kancelarije. To je dosta skupo i treba, ali na kraju se isplati. Dosta njih je došlo preko lutrije. Je, da, to sam zaboravio da kažem. Da, dosta njih je, mi smo dosta ljudi upoznali, znači ne možeš dobiti. Ja volim onaj vic, ne možeš dobiti ako ne uplatiš. Ja volim onaj vic kada je, ne znam ko. Piroćanac. Ajde da kažemo Piroćanac, kada je, o Bože, daj da dobijem, daj da me nagradi ova lutrija, daj ono, kada je Bog razgrnuo oblake, kaže, pa uplati tiket, kada ti pomognem. Tako i ja na tom sam stanovištu, treba kucati na vrata, treba pričati sa ljudima, treba praviti kontakte dobre, vrati se. Znači, generalna preporuka je ipak vredi doći. Ja se nisam pokajao, ja mogu da kažem da sam napravio za moju porodicu, za moju familiju posao, ne decenije, nego posao veka. Sad, nažalost, ne vidim da će se oni vratiti, nisam siguran drugo, treće, četvrto koleno ko će pričati srpski, ovi, dok sam ja na planeti, dok sam ovde, to tako ide, jer mi tako forsiramo i moja deca tako forsiraju za svoju decu, kako će dalje biti, to je sve neizvesno. Tako da mi je žao što gubimo najkvalitetnije ljude, mlade ljude. Kažu, Amerikanci su ovo ono, ne znaju šta rade, a oni svake godine pokupe kajmak, pokupe najbolji kvalitet sa istoka,
i pretvore decu u dobre Amerikance i jako stručne ljude. A nama tamo šta ostaje, možeš da misliš, možeš da pogodiš. Kad svake godine se to sito presabira. Kako je za ljude koji nemaju dovoljno prihoda, je li ima neka pomoć u vašoj državi? Ima ako si legalan, ako si deo sistema. Pričamo o legalnim ljudima. Da. Ako si legalan i ako ti se desi da ne možeš da postoje, znači te invalidske penzije, postoje dotacije za mali income, za male prihode, postoje pomoći svakako da zovu ga social security. Da li od te pomoći može da se živi? Nemam iskustva s time, ali mali su prihodi, mora još nešto da se radi, mora da imaš partnera, mora da imaš ženu koja radi, mora da imaš još nešto od toga. Da, ali možda ako primaš pomoć od države, oni ti zabranjuju da radiš? Ako primaš pomoć od države, ne smeš nešto da radiš, za našu Floridu ne smeš više od 10.000 godišnje da napraviš. Možeš da napraviš do 10.000, što će da se vidi preko banke i to, a na crno ako radiš, to ne postoji. Znači, ljudi koji rade na crno, farbaju, moluju, kreće, oni su u četiri zida, njih niko ne vidi. Mi smo u našoj bivšoj državi i u sadašnjoj državi navikli dosta toga da mutimo i da radimo na crno. Ne znam da li to Amerikanci praktikuju ovde. Svuda ima toga, da, ali velike su kazne i ne može dugo da se... Ja sam došao sa tim navikama. Kad sam došao ovde, ja sam uzeo reket, našao sam customera mog i rekao, ajde, igramo mi tamo i odem na bilo koje mesto, public court, dođe čovek da me opomene, ja si mislim, šta se to tebe tiče, dođe drugi put uniformisan čovek, policajac dođe, kaže, ovo ti je zadnja opomena i naterate da odem u opštinu i da otvorim agenciju za davanje časova, mora nešto da se plati, mora da imaš, a i tad striktno na pojedinim mestima. I ja sam pevao onu pesmu, ne može nam niko ništa, zagradili su me, jedan put sam dao neki čas, pa sam parkirao da ne treba da parkiram, a sve kako ne treba. I zagrade me tamo s kolima, ne znam ko, ne znam kako, i ja dođem, ne mogu da izađem. Znaš, i sad, šta sam uradio? Malo o ruk, pomerim kola, izađem, pevam, usput ne može nam niko ništa, i to, ali završi se pesma, a posle razmišljam, čekaj, ne mogu ja da pomeram kola tako svaki dan, niti da se družim sa policijom, da dobijam, opomenite on, znaš, ja sam recimo 23 godine ovde nisam platio ni jedan tiket za brzu vožnju, za pogrešno parkiranje, za saobraćajni prekršaj, a nekoliko puta su me zaustavljali i ja se lepo izvinim, oni mi daju neku opomenu, nemoj više to da radiš, i prođe voz. Hvala ti najviše što si bio tako ljubazan da nam prikaže svoj život i svoje savete i nadamo se da ćemo još jedan put napraviti neki ovako dobar razgovor. Hvala, uživaj život, uživaj sa unucima i napiši još koju knjigu. Evo samo završim ovu pa da vidim kako će da prođe. Hvala ti, prijatno. Ćao.